Ono što je najbitnije za budućnost Termoventa jeste da obezbedi ljude. Kad kažem ljude, znači da obezbedimo kvalitetne ljude na kvalitetnim pozicijama. Tržište na kojem mi radimo, to je najviše farmacija i semikonektor industrija, znači ima prostora za rast Termoventa, kažemo, neograničen. Je samo pitanje koliko mi toga možemo da uzmemo i koliko smo sposobni da iznesemo posla sa ovim sistemom na kojim danas funkcionišemo.